kako to volim da kažemo, ritmu dobre muzike i zadovoljstvo mi je da pozdravim našu današnju gošću. Njeno ime je Alma Mićić. Alma, dobro nam došli po prvi put u našem studiju, zar ne? Da, prvi put u ovom studiju, da. I dosta interesantnih tema uvek zapravo kada je u pitanju jazz muzika i dosta toga o čemu se može govoriti, ali mi imamo danas jedan specijalno lep povod baš za ovo današnje druženje, možemo tako da kažemo, da. Zapravo vaš nastup koji očekuje sve Beograđane za koji dan? Jeste, u ponedeljak uveče moj trio će nastupiti u kulturnom centru grada, Sava Mali. U mojoj pratnji će biti gitarista Rale Mićić, koji je takođe moj suprug, s kojim radimo u Njujorku dosta, i pijanista Danny Grisette, koji dolazi iz Beča da nam se pridruži za ovu priliku. To je zaista sjajno i da li sve vreme, da li uvek nastupate sa svojim suprugom? Jako je zanimljivo to što je i on jazz gitarista. Jeste, da li vas uvek prati na nastupima? A, vrlo retko, pošto imamo troje dece, tako da ovaj... ne. Uglavnom... Ko čuva decu kad ste oboje na nastup? Evo sad trenutno baba i deda čuva decu. Šta bi bez baki i deke? Da, ovde je to super, u Njujorku malo teže, onda babysitterke dolaze u pomoć, ali... uspevamo da ipak ponekad sarađujemo zajedno i ovaj će nastup biti jedan od primera naše zajedničke saradnje. Da, vi ste i nedavno nastupali na, to jest pre nekih dva meseca da. Na jazz festivalu i sada ste sve češće u Beogradu. Pa izle ove godine sam da. Baš nešto često, posljednji put sam bila pre 2,5 godine, tako da nisam baš toliko često koliko bih volala, ali jako mi je drago da sam bila tu u oktobru i sad opet... Da, i kako prihvata beogradska publika jazz muziku i da li su posvećeni koncerti onoliko koliko biste želeli? Mogu samo iz svoje neke perspektive da kažem da su moji koncerti u principu uvijek bili posvećeni u Beogradu i zbog toga sam izuzetno srećna i zahvalna. Da, kako je bilo na jazz festivalu i trajao je nekoliko dana, vi ste bili glavna zvezda jednog dana. Kako je bilo, kako ste se proveli i da li zaživeo je taj jazz festival? Pa taj jazz festival postoji već puno godina. Ali sad zadnjih godina onako da, baš zaživeo. Da, jeste. I ima odličnu organizaciju, odličan program. Ja sam tom prilikom nastupila na prvoj večeri i posle toga sam imala koncert za koncertom u 5 različitih gradova. Tako da malte ne čim sam završila beogradski nastup, onda sam nastavila putovanje dalje i sve jednako kako bilo u nekom snu, baš je bilo... U kojim gradovima ste bili? Bila sam takozvana srpsko-crnogorska turneja. Bili smo u Podgorici, bili smo u Novom Sadu, Kragujevcu, Smederevu, tako da je bilo vrlo lepo. Ako govorimo eventualno, ako uopšte možemo da govorimo o tome koji je srpski grad prestonica džeza, da li bi to onda bio Beograd ili možda Novi Sad ili... Pa mislim, za mene je Beograd, što sam odavde i najbolje poznajem scenu ovde, ali definitivno u svim gradovima širom Srbije džez veoma prisutan, mislim, još uvek. Kao generalno, što ne moramo da se organičamo samo na džez, što ovde se jako voli dobra živa muzika, ljudi uvek reaguju na to, uvek vole da izađu da slušaju, tako da... Da, dosta se govori o tome, o tim, da kažem, negativnim stranama ovdašnje muzike i nekako zapravo mi, pored svega toga, zaboravljamo da ipak u Beogradu ima fantastičnih svirki, ima fantastičnih muzičara. Eto, jazz festival zaista iz godine u godinu čini mi se sve bolji, sve kvalitetniji i ima Beograd u tom smislu šta da ponudi i jeste prava svetska muzička metropola. Apsolutno se slažem sa vama i sada nedavno ima sve više i više nekih manjih jazz klubova koji su ovako više orijentisani nekoj mladoj publici, znači nisu ekskluzivni, nisu više skupi, u njih može bilo ko da dođe u bilo koje vreme noći, tako da je to sve... Stvarno, možete da nam preporučiti nešto? Pa, na primjer, jazz klub Čekonica, on je otvoren maltene u zgradi Bigza, jazz klub Ptica, to je nekad bio moj omiljeni klub. Također, nedavno sam čula, ne znam koje su imena, ali znam da su se nedavno otvorila par, mislim, jedan u Knez Mihajlovoj čak, jedan kod Brankovog mosta i tako dalje, tako da baš nekako to sve krenulo da se sve više razvija, mislim. Da, i da li možete da ta naša domaća mesta uporedite sa nekim mestima u svetu, u Njujorku, na primjer, gde najviše nastupate, je li tako? Da, pa na primjer, ne znam, Čekonica bi možda bilo iako je na nekom vrhu. I može li uopće se porediti? Pa može, što da ne, mislim, sve se svodi na to da su ti klubi
klubu i, na primjer, Smalls jazz klubu u Njujorku u jednom podrumu, nije skupo ulaz, nije skupo piće, sve onako opet otvoreno za mlade, za sve uzraste, koje god ima više od 18 godina, naravno. I u tom smislu čekaonica to negde podsjeća. Naravno, postoje klubi kao Iguana u Beogradu koji su više ekskluzivnog karaktera, koji isto imaju fantastičan program i super klopo, a to je možda za neku malo stariju ekipu koja ipak ima neko radno vreme i platu mesečnu, jel? Da, koja je platežno onako sposobnija, tako da kažemo. Tako da, u tom smislu, njujorška scena je mnogo veća, naravno, i ima mnogo više klubova, mnogo više muzičara koji tu dolaze da sviraju, ali beogradska scena je uvijek bila jako dobra, tako da, apsolutno, može da se povuče neka paralela. Definitivno. Da, već 18 godina gradite karijeru u Americi. Kako je došlo do toga? Da, kako je došlo do toga da iz Srbije pređete tamo? Pa ja sam 95. godine bila sam prva džez pevačica sa svojih prostora da dobije stipendiju za Berkeley. I otišla sam u Boston, studiram Berkeley College, i kad sam završila koleđ u Bostonu, došla sam u Njujork. To je nekako bila neka prirodna, neki prirodan tok stvari. I kada sam došla 2000. ostala sam i sad je tu moj dom, porodica, posao, sve. Tako da, stvarno jako volim što živim tamo, ali naravno uvijek volim i da dođem ovdje i vidim šta se dešava ovdje na sceni. Da, koliko često ste u Srbiji? Da, pa ne toliko često koliko bih voljela. Tu su neki periodi. Prvo nisam išla 5 godina, pa onda svake godine, pa onda, evo, sad u posljednjih 6 mjeseci 2 puta, tako da varira zavisno. To pokazuje da je jazz muzika uzela maha i da se sve više sluša. Dobro, postoji to neko jezgro publika, da govorimo o publici, koji čini mi se konstantno i onako iz generacije u generaciju stazavaju neki novi ljudi koji jesu prava jazz publika. Ako govorimo o nekom, da kažem, najvećem imenu jazz muzike u Srbiji, ko bi to mogao biti? Pa sad, ima naravno od starije generacije fantastični muzičari kao što su, naravno ne žive svi ovde, ali su odavde, Duško Gojković, Stjepko Gut, Lazar Toši, to su svi ljudi s kojima sam ja nekada imala kontakta kad sam bila na nekim svojim početcima, za koje imam veliko poštovanje. Pokojni Luka Bošković, naš čuveni bubnjar koji meni jako puno pomogao na početku moje karijere. Zatim pijanista Bojan Zulfikar Pašić koji živi u Parizu, gradi karijeru vrlo uspešno. Ovdje ima puno mladih nekih muzičara, na primjer bubnjar Uroš Stamenković koji ima svoj trio, Filip Bulatović, mladi pijanista. Mislim, ima ih jako puno, mlade i stare garde, naravno. E sad, je nekako jedno od imena koje onako jeste postalo zvučno posljednjih godina, jeste izuzetno talentovana i zaista fantastična Lena Bogdanović, koju je eto pošlo za rukom da nekako osvoji i publiku koja je šira od te jazz publike. I što je zaista onako lepa vest. Eto, posljednjih dana dosta se govori, odnosno piše u medijima da je njen album San jedan od zapravo najprodavaniji domaći album u posljednjih mjesec, dva, što je zaista lepa vest i onako nekako raduje sve ljubitelje jazz. Kako da ne, kako da ne, izvanredno lepo je također što ona peva na maternjem jeziku, ima puno nekih, mislim, i ona piše i drugi ljudi pišu za nju, tako da to je vrlo inspirativno za mlade generacije, mlade devojke koje možda žele da se bave nekom drugom vrstom muzike koja nije možda naša, prosto nije poteklo iz ovih prostora, ali prosto vide neki primjer. Mislim da ona je izvanredan primjer, jedna mlada žena koja može definitivno da bude uzor mlađim generacijama, definitivno. Alma, da li smatrate da je to ta popularizacija, da kažem, eto, ona uspela na neki način to da postigne, da je to potrebno džezu i našoj džezu? Pa jeste. Mislim, generalno, muzika je dobra ili nije dobra. Mislim, ja također ne volim da se ograničavam. Ja sada dosta pišem originalnu muziku, svoju autorsku muziku. Radim dosta nekih obreda. To više nije ono klasično isključivo da pevam standarde ili neki, da se ograničavam u smislu stilski, da samo radim jazz i ništa drugo, mislim. Ja sam prevashodno muzičar i volim prosto da eksperimentišem sa raznoraznim stilovima, sa raznim obredama. Tako da mislim da ne treba niko da se zatvara sad isključivo, kaže sad samo sviram to i ništa više. Da, jasno, naravno. Tako da, definitivno to potrebno je da čovjek ima neku vrstu otvorenosti i širine kada gleda na svoju karijeru muzičku, da se ne zatvara striktno u neke granice iz kojih ne može posle da izađe. Evo, Anđela vas je pitala, pa ste pomenuli, zapravo setili se tog odlaska u Ameriku i kad je to već bilo. Da li je to, da kažem, neka sudbina svih mladih ljudi koji žele da se ozbiljnije bave time? Odnosno, čini se onda iz vaše priče da ipak, nažalost, proističe da u Srbiji ne može čovjek toliko da se
se edukuje i toliko da napreduje ukoliko je to njegov životni poziv? Pa u principu mislim da to nema veze sa zemljom. Znači, ako se neko rodi, ne znam, u Torontu ili neko se rodi u Holandiji, u ne znam, nekom gradu, realno dobro je za svakog muzičara da izađe malo iz svog rodnog grada, iz svoje zemlje i da prosto proširi svoje vidike, da sarađuje sa ljudima iz celog sveta. Ali mislim da apsolutno postoji puno i ljudi i škola od kojih mladi džezeri mogu da nauče te neke osnovne teorijske i tehničke principe. Ne mislim da moraju da odu iz zemlje, apsolutno. Mislim da mogu i ovde da nauče mnogo toga. Ali je esencijalno za svakog muzičara, bilo koje, kako da kažem, bilo kog stila, je da radi sa što više raznovrsnih saradnika i da što više putuje i da što više vidi sveta. Tako da u smislu, moja sudbina je bila da odem u Ameriku, jer sam ovde bila 90-ih i tada su puno mladih ljudi odlazilo iz zemlje tada, zbog okolnosti u kojima smo živjeli. Sada više to nije, da, sada su se vremena dosta promenila i puno ljudi grade odlične karijere ovde baš u Srbiji i školuju se ovde, tako da ne mislim da to da je obavezno otići iz zemlje, ali je definitivno obavezno putovati i upoznati razne muzičare širom sveta. Da, koliko se vi trudite da eto možda edukujete neke mlade muzičare i da li ste imali prilike da se susretnete sa nekim od njih? Pa jesam, ja se bavim predavačkim radom dosta aktivno u Americi, predajem na konzervatoriju u Americi jednom nedeljno, onda obično kada idem na turneje u Evropi, tu se uključuje neka jazz radionica kada radim sa mladim ljudima koji su zainteresovani prosto da pričamo o stilski razvoju, tehnički, tako da jako volim, ja i moj suprug takođe volimo jako da učimo mlađe generacije ako nam se prikaže prilika. Da li se možda vaša deca pokazala neke pretenzije da postanu jazz muzičari? Pa ne baš jazz muzičari, naša najstarija ćerka Mija je u programu mladih kompozitora Njujorške filharmonije i ona je nastupala sa Njujorškom filharmonijom prošlog maja, tako da je ona na neki način ostvarila još veći uspeh nego što smo mi ikada sanjali. Naša srednja ćerka Iva svira violinu, igra balet u čuvenoj Alvin Ailey trupi, a mali Sava još uvek, mislim da bubnjevi bi bili najbolji instrument za njega. Muzička porodica, definitivno. Mislim, oni uživaju tome, ne postoji nikakav pritisak na njih da moraju sada se baviti time, prosto ako uživaju tome, mi ih podržavamo svakako. Da, Alma, vi za sebe imate tri albuma, treći je sada i tekako aktuelan, Tonight. Jeste, upravo izašao. Da, upravo izašao i zaista se zavrteo, da tako kažem. Pa jeste, jeste, i dosta drugačiji od prethodnih albuma, tako da ima neki veću pristupačnost u smislu više autorske muzike prisutno i koja nije striktno u nekom posebnom stilu, nego čisto tako napravljena da bude vrlo prijatna za slušanje, tako da nadam se da ćete imati prilike da ga čujete i mislim da ćemo pustiti večera spot jedne od kompozicije sa albuma, čini se. Da, ja se nadam da je naša režija to pripremila, pa da ćemo imati prilike naravno i to da čujemo, ali u svakom slučaju vi ste zadovoljni kako je sve to prošlo, kakvi su komentari i reakcije na album. Reakcije su odlične, zaista, jako dobre reakcije i vrlo sam zadovoljna, tako da, mislim, uradila sam nešto dosta drugačije nego što sam pre radila, tako da uvek kada čovjek proba nešto novo, uvek se plaši kako će ljudi reaguju na to, pošto ipak drugačije dosta od onoga što je već viđeno, ali vrlo sam zadovoljna što sam to uradila. I sa kim ste sarađivali na ovom novom albumu? Da li je to neka proverena ekipa od ranije ili su i neki novi saradnici? Pa to je moj saradnik Doug Womble, s kojim sam bila gitarista iz Memphisa, s kojim sam bila na Beogradskom jazz festivalu. On se specijalizuje za taj Memphis blues zvuk, svira slide gitaru, tako da je to isto bio jedan više blues country zvuk nego jazz, u stilskom nekom opisu. I s njim sarađujem dosta, zajedno smo napisali jednu pesmu koja sada treba da se uključi u jedan vrlo bitan dokumentarac u Americi, tako da naša saradnja je obično vrlo plodna, tako da kažem. Da, i sve pesme su na engleskom, jel' tako? Na mom novom albumu postoji obrada tradicionalne pesme Kod pokida sa grla Đerdane, koji on aranžirao, maltene, ja sam pisala aranžman, ali on je instrumentalno aranžirao kao jednu blues pesmu, tako da je to sjajan spoj tradicionalne srpske muzike i bluza sa Jug Amerike. Sjajno, da. Da li možda planirate neku pesmu na srpskom? Da, planiram. Napisala sam je, ne, stvarno, napisala sam je nedavno i bit će njena premijera na koncertu u KC Gradu u ponedeljak uveče, premijerno izvođenje najnovije moje kompozicije koja je na srpskom. Da, i koliko se, kada su pesme u pitanju, konsultujete sa suprugom, da li on učestvuje u stvaranju? Da, obično konsultujemo se nakon komponovanje, onda mu obično pokažem šta sam uradila i onako ima neke sugestije. Naravno, ja ih razmutrim, a nekad ih ne razmutrim, zavisi.
Ne, u svakom slučaju slažete se. Slažemo se, da, da, da. Ne, on je izvanredan kompozitor i aranžer, tako da mi svakako uvek pomogne. Sa kim on sarađuje? On sarađuje sa čuvenim trubačem Tomom Harrellom, s kojim je nedavno bio u turneji, s kojim je snimio jedan od njegovih novih albuma. Ima svoj trio s kojim aktivno nastupa u Njujorku, tako da je vrlo izuzetno uspešan gitarista. Da, i ono što je meni takođe interesantno jeste da će pored vas u KC gradu 23. decembra nastupati još neko. Jeste, da, to je Danny Grisset, on je rođen u Los Angelesu, ali u Njujorku izgradio svoju karijeru i poslednjih par godina živi i radi u Beču sa svojim suprugom i sinom, koje ona je odatle. Tako da smo imali sreću da mu nije bilo mnogo dugačak put da je mogao da dođe, da nam se pridruži za ovaj koncert. Sjajno, i evo, kakvi su planovi za novu godinu, odnosno do kada ostajete u Beogradu, da se vraćate? Ostajemo na nekom odmoru, provešćemo u planinskom ambijentu. Hoće li biti još neki nastup do povratka? Ne, ovo je jedini nastup koji je zakazan sada, pred naš odmor. A, pa dobro, dobro, onako radno pred odmor i naravno zasluženo. Povratak potom u Ameriku, i koji su neki, da kažemo, onako planovi za sledeću 2014. Pa planovi su evropska turneja i takođe turneja u Kaliforniji i na jugu Amerike. To mi sad stoji negde do juna meseca, tako da se vrlo radujem tome. Lepo. Znači, bit će dosta putovanja, uživanja u dobrim svirkama, tako da vi ste jedna srećna žena. moram da priznam da ja sam vrlo zahvalna zbog toga. Alma, hvala puno na današnjem gostovanju. Mi ćemo sada ovo lepo druženje završiti spotom koji ste nam doneli. U pitanju je ekranizacija pesme Tonight. Tonight. Odlično. Mislim da je to onako pun pogodak za završetak ove lepe priče. Uživajte.